Ali ti snimaj hodit na dol. Ja, kako me poklopila. Ajde, kurva. Bude. Daj kad prijema dostavlja. Hoć pomori, možda ono da tu sreće dojde auto. Možda Pavliša onda dojde. Evo je pas. Pa tu 5 sad, pa još je na radu. Pa ne treba gurati, daj onak pas. Daj jače inercija. Krija me fiziku Pušić naću. Više loših tebe Pinki. Opel Vectra. Daj, ajde. Idemo 3. Daj Kruno. Daj ti. Nema memorije već. Ide. Ove spasi da buš prometno sparu. Sveći proć! Kabinet, bok ti mate! Ja, kurva! Prinju! Ne, nemoj! Daj! Daj, čekaj! Zastavi! Ne! Kurva! Presica. Kaži da. Evo ti bok mata do uvođa. Idem po ključ, idemo prijeti. Idemo. Mogu sam si štrpiti.